što mislim da će biti veliki problem, gospodine ministre, to je član 44 kojim je regulisano penzionisanje oficira i podoficira. Ja sam dao amandman, doduše, on, znam da ga, ovako kako sam ga ja dao, ne može biti prihvaćen, svestan sam toga. Ali, više sam ga dao iz razloga, i ja ću to detaljnije obrazložiti, iz razloga što sam, upoređujući odredbe koje ste vi dali ovde, sa odredbama zakona o penzionom sistemu, one su u suprotnosti. I što je najgore, gospodine ministre, doći će na budući penzioneri koji budu penzionisani po ovome, doći će u situaciju da će biti u suštini kažnjeni. Ja ne verujem, da, dva zakona, znači zakon o vojsci i zakon o penzionisanju se moraju uskladiti, moraju ispoštovati. I bojim se da Ministarstvo za rad i socijalnu politiku je sada nadležno da utvrđuje penzije, neće ispoštovati zakon o vojsci, jer je on u suprotnosti. A s druge strane, ima jedan ozbiljan problem, znate. U zakonu sada je produžen radni vek do 65 godina. Onaj ko ode ranije, odnosno sada za 60 godina za profesionalna vojna lica, onaj ko ode ranije, na njega će se morati primeniti kaznena odredba, za, recimo ako ode u 50. godini, za 10 godina mesečno čini se 0,34% se umanjuje penzija. Znači, ja molim vas da ovaj problem, da ne bi doveli u situaciju, dosta mi je, verujte, ne mogu više da i ovde od kad sam u Skupštini stalno branim interese vojnih penzionera zbog raznih propusta i koje su učinjene u prethodnom sistemu i mislim da sam čak postao i dosadan. Ja vas sada molim da ovaj član 44 ozbiljno pogledate. Ja sam svestan da on odgovara vojsci. Ja ga podržavam. Hoću da ga, ali ja samo jednostavno ukazujem da će budući penzioneri imati problema. I to se mora uskladiti. Ja vas molim u tom smislu da učinite napor i da se taj problem razreši. Čak po meni bi bilo najnormalnije, gospodine ministre, da vi jednostavno vojne penzionere vratite u prethodni sistem, fond PIO, fond SOVO, razumete, i onda ni više neće biti nikakvih problema, onda se poštuje zakon o vojsci, nema nesuglasica, nema nesporazuma i tako dalje. Prelaskom, ja moram da vam kažem, prelaskom u sistem fond PIO, nastalo je mnogo problema kad je reč o vojnim penzionerima. Ajde, kad sam već pomenuo vojne penzionere, gospodine ministre, sa ovim ću završiti i da kažem, podržavam, i ne samo ja, nego cela naša poslanička grupa će oba ova zakona podržati, ali situacija mi je danas nametnula i moram da vas zamolim, ja sam pitao vezano za onaj dug i vi to znate, ali ima jedan drugi problem. Grupa ljudi koja je se organizovala i vršila protest. Ona je sada primana od vaših, ne znam od koga, da li državnog sekretara i tako dalje. Ali se zaobilazi udruženje vojnih penzionera kao legitimni organ zastupnik vojnih penzionera. Ja vas molim da u te razgovore, ja ništa protiv, da te ljude, njihove predstavnike primate, ali da uključite i udruženje vojnih penzionera koji stvarno zastupa. Evo, ja imam informaciju da su dobili oni poziv, ali iako su tražili da budu uključeni, njih niko ne zove. Evo, u tom smislu, gospodine ministre, ja vas molim da imate u vidu i još jednom da kažem da ćemo, naša poslanička grupa, podržati oba ova zakona i ja vam želim da i dalje očuvate ovaj ugled koji vojska ima u našoj državi. Zahvaljujem. Reč ima ministar vlade, gospodin Bratislav Gašić. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Gospodine Arsenoviću, malo... Gospodine Štanovac, molim vas, sačekajte, ministar ima prednost, dobit ćete kad završi ministar.
Molim vas, gospodine Šutanovac, uzmite, pročitajte malo poslovnik. Već sam vas to zamolio. Zahvaljujem. Izvolite, gospodine ministre, nastavite. Gospodine Arsenoviću, prvo zahvaljujem na ovako lepim rečima. Malo ljudi zna da ste vi penzionisani general Vojske Srbije i zato se i ovako odnosite prema ovom zakonu i vama hvala na tome. Kada je pitanje činova, vi znate da je svojevremeno Vojska Srbije morala da prihvati NATO standarde i da uvede i napredovanju službi i sve činove u Vojsku Srbije po NATO standardu. Tada je dovedeno i do toga da mi imamo čin brigadnog generala, pa general majora, pa general potpukovnika, pa onda idemo opet na generala, što je general Diković danas. Skinuli smo general pukovnika, skinuli smo generala armije, što bi trebalo da bude normalno da se ide, ali kod nekih drugih to nije tako i mi smo tada prihvatili to. Znate da smo izgubili i čin kapitana prve klase takođe u svemu tome. Kad je vojno, u stvari rečna flotila u pitanju, imamo jako puno oficira koji su završili Vojno-pomorsku akademiju, koje trebamo karijerno da vodimo, jer i oni trebaju u jednom trenutku da napreduju sa svojim činom i zato uvodimo sad ovu kategoriju i ove čine i komodora i svega ostaloga, jer ti ljudi imaju pravo na to. Ne možemo prosto samo da im prekinemo njihovo napredanje. Moram da budem iskren prema vama i vi to odlično znate. Mnogima se ne sviđa to što ste vi rekli. Ne sviđa se mnogima i zato napadi na Vojsku Srbije i na Ministarstvo odbrane idu ovako kako idu. Što je Vojska Srbije počela da diže svoju glavu. Zato što su određeni krugovi imali naređenje da Vojsku Srbije unište, da je naprave da bude civilna zaštita do 2016. godine. Zato su pojedinci leteli avionima na nosače aviona da dobiju zadatke, bez da zna i ambasador, bez da zna i vojni zaslanik, bez da zna i pratilac. Zato što je trebalo Vojsku Srbije uništiti. I zato napad idu i na Vojno-bezbednostnu agenciju i na sve ostale. Idu napadi i zbog vojne parade, jer su mislili da je sve to pretopljeno, da je sve to uništeno. Kada postavljate pitanje za vojne penzionere, vi znate da to nije nadležnost Ministarstva odbrane, ali smo želeli da pomognemo, i to su pripadnici Vojske Srbije, i mi se o njima i danas odnosimo sa maksimalnim uvažavanjem, kao da su i danas deo našeg sistema. Znate da smo imali sa njima, sa svim udruženjima vojnim sastanak, a pogotovo sa udruženjem koje još uvek formalno pravno nije registrovano, nemaju svoje predstavnike, nego jednom dođu jedni, drugi put dođu drugi, gde smo ih molili da se organizuju i da je Vlada Republike Srbije, premijer je naredio da se napravi radna grupa koju će da sačinjava ministar finansija, ministar rada i socijalne politike i neko iz Ministarstva odbrane, da li ja ili državni sekretar, i da non stop imamo sa njima sastanke da bi iznašli rešenje, jer to jako dugo traje i to su ogromne pare, a reći vam da 50% tih sredstava, to je preko 20 milijardi u ovom trenutku, sa 40.000 tužbenih zahteva, ide na sudske troškove i na advokatske usluge. Naravno da nekim odgovara da toliko para iz budžeta Republike uzme i stavi u džep svoj. I naravno će uvek da podgrevaju tu priču. Da li će to dođe do naših penzionera? Pa mi bi prvo želeli da dođe do njih. I da oni budu zadovoljeni time što im je neku trenutku obećavao, a nije ispunio i nije sproveo. Hvala vam puno još jednom. Zahvaljujem gospodine Gašiću. Gospodine Arsenoviću, nemate mogućnost za repliku. Mislim da nemate mogućnost na repliku. Izvolite, daću vam reč, samo da objasnite. Gospodine ministre, nemam repliku, nego jednostavno niste mi odgovorili na deo pitanja. Ja sam, znači, kad je reč o sastancima sa udruženjem penzionera, ja sam molio vas da u te sastanke, u te razgovore uključite i udruženje. Ono sada nije uključeno. Evo, to samo kao dopuna. Zahvaljujem, gospodine Arsenović, ne možete da... Uključio sam mikrofon samo da čujem šta govorite, ali ne čujem daleko ste. Izvolite, gospodin Šutanovac, replika na izlaganje gospodina Babića, pominjanje predsednika stranke.